Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. U današnjem videu otvaramo ovaj advent kalendar. Ovo je od Marinauta i on izgleda ovako, znači prelep je. I baš mi se sviđa skroz dizajn ovog kalendara, zato što ima ovako ovdje skroz detaljčiće i eto, skroz je cute, tako da možemo da krenemo odmah sa otvaranjem. I ovdje je broj 1, znači počinjemo odavde. Ovdje je nešto vrlo malo. I ovo je, i evo ga, baš se lepo zoomirao, ovo je zlatni pigment i baš se radujem da ovo isprobam, tako da idemo dalje. Idemo na broj 2. Evo ovdje se nalazi broj 2. Malo je teže otvoriti, ali dobro. Ovdje ima nešto za usne i evo ga, jako lepa nijansa. Crvena sa plavim podtonom. Zaista mi se dopada i ovo je, znači, ako već nisam rekla, ovo je lipstick. Da, idemo dalje. Idemo na broj 3. Evo je ovdje. Šta je ovo? Ovo je ogledalce. Ćemo da ga otvorimo, da vam pokažem. I evo ga, ovo je, znači, bukvalno obično ogledalo. Pozadi piše Marinaut. Sad ću da vam zoomiram da vam pokažem. Evo ga, znači ovdje pozadi piše Marinaut i baš mi se dopada, nije ovo što je loše, ove ogledalce. Baš mi se sviđa. Idemo dalje. Idemo na broj 4. Pretpostavljam da je to neka olovka. Sad da vidimo. Jeste, olovka. Evo, znači ovo je obična crna olovka, nemam zašto da vam zoomiram. Tako da idemo dalje. Idemo na broj 5. Evo ga, ovdje je broj 5. Što je ovo je neka skroz mala četkica, čini mi se. I ova četkica izgleda ovako, baš je malena i ovako pljosnata. Ne znam zašto je ova četkica, da pročitam. Ovo je kao za rumenilo četkica, ali ne znam, ja ne bih mogla. Možda je za highlighter, ali za rumenilo to meni ne bi išlo, ali dobro. Idemo dalje. Idemo na broj 6. Evo ga ovdje, broj 6. Mislim da je ovo rumenilo, jako je lepo. Da, duo rumenila. Prelepo je, baš mi se sviđa i boja. Znači imate kao dve boje rumenila, baš je lepo i sviđa mi se jako ovo roze, mada i ovo kao koralno je jako lepo. Tako da ja obožavam rumenila i ovom se baš veselim. Idemo dalje, idemo na broj 7. Evo ću da vam okrenem prema vama. Dobro, evo. Ovo je sjaj za usne, pretpostavljam. Evo, ovako izgleda jedna jako lepa, ja bih rekla, novogodišnja boja. Tako da je onako presijeva se i na roze i na plavu i baš je lepa. Ne znam koliko to možete preko kamere da vidite. Idemo dalje, idemo na broj 8. I evo ga, ovdje broj 8. Mislim da je ponovo neka četkica. Jeste, ali dvostrana četkica. Ćemo da vidimo što pozadi piše. Pozadi piše samo da je za kao obostrana četkica. Ne piše zašto je. Sad ću da vam zoomiram. Evo ovako izgleda četkica i mislim da je dobra za neko nanošenje senki. Čak mislim da ovaj sunđerčić koji dobijete s ove druge strane uopšte nije loš da nanesete neke pigmente ili neke šimeraste senke. Tako da to je ok. Idemo dalje. Idemo na broj 9. Evo ga ovdje, broj 9. Jako me zanima što ima unutra. Ovdje su neke senke.
Ovdje se nalaze neke senkice. Evo, ovako izgledaju, jako su lepe. Više neutralne boje. Ali možda za osobe koje ne vole previše te senke u boji, to jest ovako neke neutralne nude. Mislim da je ovo sjajno, tako da evo dalje. Idemo na broj 10. Evo ovdje se nalazi broj 10 i mislim da je ponovo neka olovka. Da, ovo je ponovo jedna tamna olovka, to jest mislim da je ovo skroz crna. Ova malo pre možda neka tamno plava, pa ide više na crno. Idemo dalje, idemo na broj 11. Ponovo imamo još jedan ovaj roze, to jest crveni. Evo ovako izgleda, ovo je skroz crvena, a ona malo pre je bila malo više tamnija. Tako da je ovo ok. Idemo na broj 12. Da vidimo što se nalazi ovdje. Ovo su neke mašnice. Ovdje piše da su ovo kao elastične, set elastičnih kao ovi gumice ili kako god za kosu. I jesu elastične, ali ne znam zašto bi ovo baš moglo da se koriste. Nisam sigurna da s ovim mogu da vežem kosu. Tako da ne znam, evo. I evo ga izgledaju ovako. Jako su zanimljive, ali nisam sigurna koliko će ovo baš da mi služi za kosu. To jest da ću moći da vežem kosu s tim. Tako da, ne znam. Otvaramo broj 13. I ovdje se nalazi skroz mali blender. Malo je tvrđi, ali baš mi se sviđa boja. Sviđa mi se što je ovako mali. Znači ovako skroz je mali, ali malo je tvrđi, ali stvarno mi se jako dopada. I nikad nisam probala od Narinauda ove njihove kao sunđerčiće i baš me jako raduje da isprobam. Jer ja sam probala samo Real Techniques i Ebelin i to je to. I kupila sam također u Milleru, ali tamo je bilo katastrofa, tako da ne preporučujem. Kad smo već kod toga, jako se radujem da isprobam ovaj sunđerčić. Idemo dalje. Idemo na broj 14. Evo ovdje se nalazi neki skroz mali proizvod. I u broju 14 se nalazi ovako jedna skroz mala četkica. Ali iskreno uopšte mi se ne dopada. Kaže da je za usne, ali previše je velika, tako da nisam sigurna da to može nešto da radi, jer kako bi uopšte nanelo proizvoda koja je ovoliko savitljiva, tako da ne znam. Dalje. Broj 15. Evo ovdje se nalazi broj 15. Ovdje su, mislim, ove za usne, kao paletica za usne. Sada da vidimo. Zove se Romantic Lip, znači vrlo zanimljiv naziv. Ima vrlo zanimljive nijanse. Ovo ovdje prva me baš interesuje kako bi se pokazala, na primjer, na mojim usnama, ali možda bi mi bila previše svetla, ne znam. Ali sviđa mi se zaista ovaj skroz kao trio, jer i čak i za putovanje je super, jer možete, na primjer, da ponesete, ne morate nositi 3 različite, nego ponesete jedan pa možda birate da koristite sva 3. Tako da, eto, idemo dalje, idemo na broj, znači sad smo otvarali broj 15, idemo na broj 16. Ovdje je opet jedna četkica. Znate vi koliko je ovo maleno i slatko. Ovo je kao mala kabuki četkica sa kojom možete možda da setujete puder ili da nanesete onako konture. Vrlo je zanimljiva. Sad ću vam pokažem. Evo, možda vidite. A možda vidite za razliku od mojih prstiju koje by the way nisu baš dugački. Možda vidite kolika je ova četkica. Jako je slatka. I jako je mekana, znači prelepa je. Baš sam se iznenadila za ovu četkicu. Baš mi se dopada. Ovo je kao mini kabuki i ja sam se zaljubila u ovu četkicu. Prelepa je. Znači onako možete lepo da nanesete konture. Za setovanje lica, za moje lice, na primjer, ja nemam baš malu površinu, tako da ni ne bi moglo, ali možda za neko ko ima dosta manje lice, možda bi moglo da mu bude za puder, ali za mene je ovo savršeno za neke konture. Čak može i za rumenilo, uopšte nije
loša, tako da, wow, baš mi se sviđa. Idemo dalje. Idemo na broj 17. Sad da nađemo. Evo ga ovdje i pretpostavljam, pošto je ovako malo, da je ovo neka olovka. I evo, olovka izgleda ovako, skroz je neka siva boja, kao što možete vidjeti ovdje pozadi ili ovdje samu olovku. Vrlo zanimljivo, tako da nisam koristila do sad te olovke u drugim bojama za oči. I ne znam baš da vam kažem, čak ni od ovog brenda, a ni od jednog drugog. Tako da ne znam da vam kažem ništa o tim olovkama, ali vrlo mi je zanimljivo kad stavite neku drugu boju u tu vodenu liniju, pa na primjer stavite nešto gore drugačije, a samo u vodenu liniju ili na donji ceo kapak nanesete takvu neku olovku u skroz drugačiju boju i onda onako bude skroz super i dođe do izražaja i boja očiju i taj ceo make-up. Tako da, eto, zanimljive ideje. Idemo dalje. Idemo na broj 18. I ovo je neka skroz mala paletica. Znači ova paletica je preslatka, onako skroz mala i možda nosite na primjer na putovanje zato što imate ovako nekoliko boja i onda da vam ne bi ono napred bilo skroz crno, stavite ovako neku svjetliju nijansu, ovdje na kraj neku tamniju i nosite ovako neku paleticu koja je skroz ovako mala i baš je slatka, tako da sviđa mi se ovo pakovanje. Ja sam bukvalno jako sreća kad vidim ta neka mala pakovanjica i to mi je onako baš super. Idemo na broj 19, on je ovdje skroz dole. I ovo je ponovo jedan sjaj za usne. Sad ću vam pokažem kako izgleda. Jako je lepa nijanse, baš mi se dopada. I evo je, ovako izgleda nijansa, jako lepa. Neka roze nijansa ovog sjaja za usne. Tako da, mislim, skroz je klasična, ali opet je jako lepa. Tako da, ja jako volim ove sjajeve za usne. Sada su ponovo došli na red, to jest ponovo su trendu ti sjajevi, tako da, mislim, mat ruževi su jako dobri i generalno vam mnogo duže traju, ali su opet dosta suvi i dosta onako ispucaju usne, a opet ovo vam hidrira i nekako vam svo vrijeme imate onako jako ugodan osjećaj na usnama, a nema onako da vas zateže, tako da idemo dalje. I evo ga 20 je ovdje. Ovo je neka turpija za nokte koja ima ovako ove što šljašte, to je ovaj deo koji šljašti i ovaj drugi deo koji je dosta grub, tako da nisam sigurna da je ovo za prirodne nokte, možda za veštačke, ali sad ću da pročitam pa ću da vam kažem. A zapravo ovdje pozadnje uopšte ne piše, piše samo da je glitter turpija, tako da zanimljivo je, ali nisam sigurna koliko je praktično. Tako da vidjet ćemo. Idemo na 21. Evo ga ovdje gore, broj 21. Mislim da je ovo ponovo ovi gliteri. Sad ćemo da vidimo. I evo ga još jedan gliter, jako je lep. Mislim, dosta je mali, tako da su mi ovo prelepa pakovanja što su tako mini. Ali im je super zaista ovo pakovanje i ovaj skroz beo ovaj gliter, tako da će poslužiti. Idemo na broj 22. Ponovo ovdje imamo još jedan ovaj za usne. Ovo je neka roze nijansa. Evo ovako izgleda. Baš mi se dopada. Mislim da je i ovo isto tako hidrira usne dosta, tako da nije loše. Da, ovo je ponovo taj kao lipen štift, tako da super. Imamo već 3 do sada. Idemo na pretposlednji broj i već se bližimo kraju, a to je 23. Evo ovdje, ovo je ponovo neki mali proizvod. Mislim da je ovo neka senka za oči. Baš je lepa nijansa. Mislim da je ovo senka za oči, sad ćemo da vidimo što piše. Da, eyeshadow. I evo ovako izgleda jako lepa nijansa, baš mi se dopada
i isto je šimerasta, ali kremasta, tako da baš se radujem da ovo isprobam. Znači ja ne mogu više, umreću od ove slatkoće ovih pakovanja, ovo je prelepo, ja ne znam kako može neko da ne voli ovolika pakovanja mala. Umire. Tako da idemo na posljednji broj. Primijetila sam da kod skoro svih kalendara taj posljednji broj i nije toliko veliki, nije toliko kao ništa specijalno, ali mislim da će ovdje biti, bar se nada. Ne znam što od ovoga nismo dobili, ali hajde da vidimo šta ćemo da dobijemo ovdje. Ovo je 24. Ovdje se dobije, mislim, highlighter. Sad ćemo da vidimo. Da, ovo je highlighter. Tako da za Božić sijate. Znači, mislim da je ovo prelepa nijansa. Evo ovako izgleda. Znači, sad ću da vam to zoomiram. Evo ovako izgleda jako lepa nijansa. Ne znam šta bih rekla, zaista sam se iznenadila pošto highlighter je nešto što ja najviše volim i oni su to stavili za 24. tako da jej! I zaista mi se dopada, čak nije toliko malo, ovo je negdje, mogu da kažem, isto kao ovo rumenilo, ali je ovo jedan proizvod, a ovo su dva, tako da izgleda mnogo manje, a ovo je zaista jedan kao full size kao highlighter i mislim da će ići savršeno ova boja za highlighter. Ja sam oduševljena bukvalno ovih highlightera i zaista sam oduševljena ovim svim proizvodima zato što su nekako mini, ali opet su toliko slatka i toliko lepa. Evo, ispratili smo ceo ovaj kalendar i zaista sviđa mi se kalendar. Možda nije negde kao Marinaud je više skuplja prodavnica, to jest kao high-end. I smatram da su ovo neki malo pristupačniji proizvodi, ali eto, zaista mi se dopada sve ovdje što sam dobila. Sem nekih četkica i nekih gumica za kosu, ali dobro, to ćemo da izuzmemo, tako da zaista je lep kalendar i mislim da se isplati. Ja sam ga platila, pošto već nisam rekla, ja sam ga platila 15 € u Marinaudu. Bio je na nekom popustu sa, čini se 29 je na početku bio, pa je posle bio 20 i onda su valjda smanjili još na 15. Tako da, to je super stvarno i sviđa mi se proizvodi. Eto, ne znam koliko ću to puta da kažem. I za kraj imamo giveaway. Sad ću da vam pokažem proizvode. Prvo tu imamo ovo slatko ogledalce. Ja sam ga vratila u ovu foliju, čisto kako ne bi se ogrebalo. Zatim imamo ovdje ovu crnu olovku. Imamo ovaj lip gloss, to je sjaj za usne u ovoj crvenoj boji. Baš je lep, sviđa mi se. Onda ovaj ovdje crveni, ponovo kao lipstick, to jest kao ruž za usne koji mi se čini da neguje usne. I imamo ovako još dve ove paletice. Što se tiče pravila za ovaj giveaway jeste da budete pretplaćeni na moj kanal. Ako to već niste, onda ovdje dole možete da se besplatno pretplatite na moj kanal. Također lajkujte ovaj video i zapratite me na Instagramu. Ostavit ću vam dole moj link od Instagrama. I također mi u komentarima napišite vaše korisničko ime od Instagrama kako bih mogla da vas kontaktiram ako vi budete bili izabrani za ovaj giveaway. Tako da, i to je bilo to. Vidimo se sljedeći puta. Ćao!